Dobar dan pre svega. Da li biste mogli nešto ukratko da nam kažete o sebi, da se predstavite našim gledalcima? Pa, moje ime je Tomislav Brzaković, ja sam profesor ekonomije na Fakultetu za primjenjeni menadžment ekonomije i finansije. Ujedno sam i prodekan za finansije. Na fakultetu predajem, ja bih rekao, neke značajne predmete, pravilno raspoređene. Na prvoj godini predajem osnove ekonomije, na drugoj poslovne finansije, posle finansijska tržišta, to je inače iz oblasti sam doktorirao, upravljanje investicijama, javne monetarne finansije i tako. To su mi neka osnovna preokupacija na fakultetu. Pre svega interesuje nas, kako je vaše mišljenje o stanju ekonomije u Srbiji generalno? Ovaj uzdah moj verovatno govori više od reči. Stanje ekonomije je, eto, tako. Nije onako kako ga predstavljaju na TV-u. Mislim da stanje jako sporo napreduje, da ovim koracima nećemo skoro u svetlu budućnost i mislim da postoji jedna, a to već čujem da javno govore o tome, postoji jedna paradigma koja je potpuno pogrešna, a to je da direktne strane investicije su nešto jedino, odnosno primarno, što može da razvije srpsku ekonomiju. Tu je logika veoma jednostavna, doduše za one koji razmišljaju kao ekonomisti. Direktne strane investicije imaju osnovni cilj da iskoristi jeftine resurse, znači, ja kažem, zemlju, vodu, vazduh, kapital, ljudski, da se što bolje oplode i da taj svoj kapital normalno ide vlasniku, odnosno ne kapital nego profit. Bez profita nema ni razvoja, znači nema proširene reprodukcije. Ja zagovaram jednu tezu da je mnogo bolji model zajedničkih ulaganja. To znači da upravo ono što dajemo sada stranim kapitalistima i po svake moguće cene, posebno kada je u pitanju ljudski rad, a Boga mi dajemo i značajna finansijska sredstva, da je mnogo bolje to što dajemo sada besplatno zapravo da bude naš ulog. A kapitalisti da daju, što bi rekli mi, know-how, daju znanje, daju tehnologije, daju neki obratni kapital, međusobno se kontrolišemo, zajednički upravljamo i delimo dobit. I iz toga bi mogao da se omogući razvoj zemlje. Bojim se, i ono što je osnovno, znači zemlju mogu samo da razviju domaći preduzetnici, dugoročno gledano, i ja apsolutno zagovaram model i mislim da trebamo da se podhitno okrenemo, da ove podsticaje koje dajemo stranim kompanijama, i to nažalost nekad dajemo i poznatim multinacionalnim kompanijama, zapravo treba da dajemo našim građanima uz ostale pretpostavke, a to je obezbeđenje tržišta i pomoć koju država mora da pruži. A što se tiče razvojne šanse Srbije, šta mislite? Koje su razvojne šanse i kako mladi mogu da ih iskoriste? Na koje oblasti da se fokusiraju? Ja sad kad kažem ono, meni ne nađuje što čak i par poznatih ekonomista javno govori da je poljoprivreda, recimo, da su sve zemlje koje se bave poljoprivredom siromašna zemlja. Što mislim da apsolutno nije istina. Iz jednog razloga, možda je poljoprivreda učestvuje sa malim procentom bruto domaćeg proizvoda u neke najrazvijene zemalja sveta. Zato što oni sve ostalo imaju ogromni potencijal. Pa onda, kad gledate učešće poljoprivrede, ona ispada malo, pa onda iz toga se izvlači pogrešan zaključak da poljoprivreda nije primarna delatnost kojom treba da se bavimo. Međutim, mi zapravo ulošili smo u kapitalizam, potpuno nespremni, i to ne da smo ušli, da kažemo od početka, nego smo ušli iz jedne potpuno negativne situacije, imali smo rat, sankcije, potpuno devastaciju domaće ekonomije, hiperinflacija pojela sav kapital obrtni i sav ostali koji je ova zemlja imala. I zapravo šta je nam ostalo? Koji su resursi i šta je naša komparativna prednost? To svaki student ekonomije već na prvoj godini nauči. Dakle, poljoprivreda, ja smatram da je naša najveća razvojna šansa. Zatim, kad krećete da bi imali razvijenog poljoprivreda, morate da imate i određene vrste industrije. Znači, sve ono što proizvodi sredstva za navodnjavanje, elektromotore, sve što je potrebno za danas produktivno bavljanje poljoprivredom. Zatim, kad krenete da
imate veće prenose nego što imate trenutno, onda imate potrebu da razvijate prerađivačku industriju, pa kad znači više ne prodajete primarni proizvod, nego prodajete po većoj ceni prerađeni proizvod, a taj prerađeni proizvod treba upakovati, dakle treba razviti ambalažu i masa i sad dalje, da mogu bi da pričam sat vremena da zatvorim ceo ciklus, koliko to može da podstakne razvoj celokupne industrije. Normalno, kad imate zdravu i dobru hranu, možete da razvijate turizam, zdravstveni turizam i mnoge druge resurse možemo da iskoristimo zemlji. Mislim da ono što, kad se mi pitali posebno za mlade ljudi, to je za mene najbolnija tema, jer nema ništa gore za jednu zemlju nego kad mlad čovjek koji se obrazuje, ode da radi za neko kapitalistu na zapadu. Pa ako nam odu svi najpametniji, šta će onda biti sa ovo zemlje? Ja to javno postavim. Šta je to što mi možemo da preduzmemo kako bi smanjili taj odliv mozga? Šta možemo kao država da im ponudimo? E sad, mislim da država može, kad bi htela i kada bi to bio njen prioritet, a nadam se da će biti, država bi zaista trebala da posebno, kao što kad čovek posadi mladu biljku pa je redovno zaliva pa je neguje, poslije kad ona uhvati koren i kad se razgrana, već ona nekako sama funkcioniše. A dok je mlada biljka, čovek mnogo više vodi račun o njoj. E tako i u mladim ljudima. Ja smatram da država mora i treba i može i sigurno da ako bi to bilo strateška orijentacija, znači da podsticaj mladim ljudima. U Beogradu imate, barem tako pišu u medijima, milioni kvadrata koji stoje prazni. Pa zar nije logično da mladim ljudima država kaže, izvolite, imate ovde prostor, evo kupit ćemo vam i opremu, jer vam trebaju računari, šta vam treba za rad, izvolite, radite, udružite se, napravite, razvijete neku svoju ideju, prodajte je na tržištu, mi ćemo to da pratimo, vi ćete svake godine da nam podnesete izvješće šta ste uradili, pa ćemo za par godina kad budete stasali, onda ćemo sesti pa ćemo reći, e pa sada važe, sad ste već stasali, ajmo sada da se vi malo revanširate državi i onda ćete vi krenuti da plaćate porez, država će biti bogatija, mladi ljudi će biti zadovoljnije, jer ništa nema lepše nego kad nešto samostalno uradite i kad dokažete sebi i kad shvatite da ono što ste uložili u svoje obrazovanje nije bilo uzaludno. Da se vratimo malo na temu obrazovanja. Interesuje me šta mislite o savremenoj paradigmi kontinualnog obrazovanja i potrebi da se mladi stalno usavršavaju tokom svog razvoja? To je činjenica da je zaista potrebno kontinuirano obrazovanje, kontinuirano ili kako se već pravi izraz. Ono što sad, uvođenjem ovog bolonskog procesa, zapravo se nivo obrazovanja koji je nekad bio mnogo viši, se sveo na neki niži nivo. U smislu da sada su predmeti jednosemestralni, nekad smo imali neke ozbiljnije predmete, ozbiljnije, neke kompleksnije predmete se izučavali i dva semestra. Dakle, sada je sve nekako dobilo neki ubrzani tempo. Smatram da je to apsolutno neophodno i upravo to kontinuirano obrazovanje je zapravo bitno danas zato što se tehnologija menja. Pa sada, ko je pre 20 godina sanjao o tome da ćemo ići ulicom i govoriti mobilnim telefonom, ko je sanjao da ćemo imati ovakve sve medije, ko je sanjao da ćemo imati ovakav internet, da će biti ovako dostupnost podataka, da ćemo moći da ne samo muziku, nego knjige iz celog sveta downloadujemo i da nam budu dostupne na jedan klik i tako dalje. Dakle, u tom smislu se tehnologija menja i zato mislim da je potrebno da postoji to kontinualno obrazovanje, mada istine za volju, to moram reći, da osnovni principi će ostati uvijek isti. Znači, da se ne zanosimo, čovjek će uvijek biti ono što jeste, i kao što i čovjek i njegovi geni određuju njegovu sudbinu i njegovu budućnost, tako i principi u bilo kojoj nauci zapravo će biti standardni, oni će se normalno kroz neko vreme možda menjati, ali bazni principi, evo kad govorimo o ekonomiji, moraju da se poštuju, jer nažalost ekonomija, kogod je divna nauka, s druge strane je surova nauka i žestoko kažnjava ako ne poštujete osnovne ekonomske principe.
A i za kraj, imate li neku poruku za čitaoce Beleške, odnosno za gledaoce ovog intervjua? Šta biste proučili mladima? Pa prvo bih želeo da pozdravim sve vaše gledaoce, da vama zaželim da ih imate što više, što sam siguran, s obzirom sad kad sam vas upoznao i kad sam video vaše razmišljanje, raduje me kad uvek sretnem ovako pametne i ambiciozne mlade ljude. Ja to na jedan jednostavan način objašnjavam. Ja kažem, da sam trebao da se rodim kao John Smith, ja bih se takav rodio i onda bih vjerojatno živao na nekom drugom mestu, ne bih se prezivao na Ići ili ovako kako se zovem i prezivam i ne bih živao tu gde živim. Mislim da je neprirodno, kogod, nemojte da mislite da ja zagovaram sada autizam i da zagovaram da ne treba putovati, da ne treba razmenjivati iskustvo i znanje i da ne treba obilaziti sve. Čovjek je bogat i onoliko nauči koliko vidi. I to je, ja to gledam po deci svojoj kad smo mi putovali, koliko je svako naše putovanje u inostranstvu na njih uticalo pozitivno. Dakle, ja poručujem mladim ljudima da ako mogu, iskoriste sve moguće vidove jeftinog putovanja, nemoj da traže luksuz, nego treba da obiđu svet, treba da vide što više, zato što kad vide kako ljudi žive na drugim mestima, koliko rade na drugim mestima, možda će drugačiji odnos imati prema sopstvenoj zemlji i po sopstvenoj sredini. Ono što smatram da mlada generacija bi trebalo da zna, da se bori i trudi, to je da upravo naša zemlja, jer niko ne može više voliti našu zemlju od nas samih, znači da oni shvate svoj život i svoj rad na ovoj planeti, u novoj zemlji i u Srbiji, kao mesto gde im je Bog odredio da treba da daju svoj doprinos i da uzmu sudbinu u svoje ruke, odnosno da podignu glas, da traže, često mladi ljudi možda nedovoljno ili nemaju prilike, mediji to ne dozvoljavaju baš na izgleda, previše, da kažu glasno i jasno šta je njima potrebno. Ja nisam, nemam želju da sam mladim ljudima solim pamet, mladi ljudi su dovoljno pametni, moj iskustvo i u radu sa mladim ljudima i govore koliko treba imati poverenje u mladi ljude. Ja zaista imam izuzetno puno poverenja u mladi ljude, ja mislim da je naši ljudi su najveće bogatstvo zemlje Srbije, zato ne trebamo da sprečimo odliv upravo to našeg najvećeg bogatstva u inostranstvo i ovo kao što sam govorio, da država da maksimalno uslove, šansu, podršku da mladi ljudi ostanu i da ovde provedu jedan uspešan i srećan život. Odlazak u inostranstvo, rad od 15 sati dnevno i nemanje privatnih života, a verujte ja ono što sam vidio u svetu, moj uvek je utisak bio kad se vratim u Beograd, kad se vratim u Srbiju, da se nigde lepše i bolje ne žive nego u ovoj zemlji. Koliko god da su mi drugi gradovi deluju blještavije, deluju lepše na neki način, vidi se i po ljudima, ljudi su nekako manje depresivni, ipak jedino mi je srce puno kada se vratim u svoju zemlju i kada u svojoj zemlji živim i radim. Tako da je moja poruka, kao što je govorio Aleksa Šantić, ostajte ovde, sunce tuđe neba i tako dalje. Dakle, iskoristite to što nudi zapad, vidite, obiđite, družite se s ljudima iz inostranstva, vidite svet, ali proživite srećan život u Srbiji. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam.